Dobro, Valtre, dobro veče. Opet nastavljamo sa velikom dužničkom krizom. Kako si? Hvala pitanju. Dobro, što se nadam da su i naši pratioci. Kao što sam rekao prošli put, samo pre nego što počneš, želeo bih da dodam da ćemo danas pričati o problemima koji su se javili štampanjem novca i nerealnom ekonomijom. I šta će to izazvati i kako rezultirati. Tako da, generalno mislim da će dosta biti interesantnije i dinamičnije ovog puta. Ne znam, šta ti misliš? Biće odlično, kao uvek, nego obavezno stavite like i budite sa nama i sledeći put. Da, da, zapratite nas i dajte nam podršku. Dobro, znači, ulazimo u dužničku krizu, pošto je taj dug koji se sada spakovao od svih centralnih banka i banka nezavisno od centralnih mora nekako da se vrati. Jel? Ako imaš dug, treba bi da ga vratiš barem po nekom redu. I sad gledao sam online šta bi to uopšte moglo da bude, kako to, taj problem bi mogao se rešava, i tu imamo četiri stavke realno, znači stroga štednja, pod jedan, pa otpis duga ili njegova restrukturiranje, ili to što se sad realno radi, to su centralne banke štampaju novac, sa tim se tera inflacija, i ili mogu da se daju dodatne garancije, ovaj helikopter money što pričaju itd. To su sve varijante od za tačku 3, ili da se diže porez za bogati, kako bi se to bogatstvo transferiralo siromašnima. I to su realno te solucije koje postoje, kako verovatno tu sad ima još neke, odnosno sigurno ima tu još neke varijacije od toga, ali u velikom, sve u svemu, to su te četiri varijante. Ja imam jednu primetbu, kako nekoga ubediti da štedi, ako je navikao da troši? Postoji ona stara jevrejska poslovica, imao pa nemao. Tako da generalno stroga štednja u današnjem svetu nije moguće, jer garantovano će izazvati nemire. Da, ili naročito to... Naročito u zemljama koje su bogate, da. Pa da, ili naš narod neće opšte prihvatiti tako nešto, ili će da opet bude neka kriza, kako će opet morati nešto da se opuste od toga, pošto je kriza, ne može sad se štedi, mora sad da rešavamo neke bitne probleme, i znamo da svakih manje više 10 godina sigurno uletimo u neku veću krizu, veću manju, znači u neku krizu, gde će trebati pare da bi se to opšte rešavalo na bilo kakav mogući dobar način. Otpis duga? Ko će kome da otpiše dug? Pa mislim, to se dešavalo, nije to sad ništa novo, čini mi se da smo, da je Nemačka ili odnosno Evropa Grcima nešto, neki deo tog duga koji su njima valjda davali kao kredit, nisa ta detalju siguran, ali nešto su to već oprostili njima, jel? Jeste, ali zato su morali da naštampaju pare da bi nadomestili taj dug. Po meni to tako izgleda, sa moje laičke strane. Dobro, ali to je narodna uvek varijanta, jel? Da, znači opet je loša varijanta. Štampanje novca isto je loša varijanta. Transfer novca siromašnjima, to bi bilo lepo. Ali pa da, veliki porez, ali obično ovi, jel, bogati obično imaju neku moć, neki uticaj itd. Često su sponzori kojih kakvih političkih organizacija, tako da... Ne znam, na nešto malo bi verovatno prestali, ali da to bude kao ranije 50% i više, to vrlo teško, odnosno možda i nemoguće. Jedan mali kuriozitet, postoji u Americi klub milijardera, poput Bill Gatesa, George'a Lucasa i tako dalje, koji su rekli da će svoje bogatstvo da zaveštaju u dobrotvorne svrhe. Šta znači? Znači, svoje milijarde koje imaju sve će dati u dobrotvorne svrhe, neće ništa ostaviti svojoj deci. Ma ništa, nisu to rekli, oni su jednostavno sada otvorili te fondacije, jel? Gates Foundation, gde je i Warren Buffett uložio veliki deo svojih para, ali ok, oni uzmu od njihovih milijarda, uzmu veliki deo, kažem 80, nemam pojma, od 190,
oni su još uvek mnogo, mnogo bogatiji i za njihovu decu i itd. Jel? Oni neće morati se brinuti kako će da prežive. Tako da bezbedni su oni sigurno svi i sa tolikom parama koji imaju. To je čisto, nemam pojma, da ne spanu posle, verovatno onako da su mnogo bili sebični. Ne znam. Pa jeste, ali dalje njih trojica, kako beše, Jeff Bezos, Buffett i Bill Gates posjeduju 50% američke ekonomije, je li tako? Mislim da njih troje, da, imaju 50%. Što je strašno, zabrinjavajuće. Mnogo moći u rukama malo brojenog ljudi. Ali ja, nema veze. Znači, jednostavno, moje mišljenje je da ovi predlozi gore, kako oboriti dug, generalno, dugoročno ne piju vodu. Dobro. Šta to znači? Znači, moraće biti neka evolucija, odnosno revolucija, zato što imamo nejednakost u bogatstvu i mogućnostima šta opšte čovek može da uradi u svom u svojoj situaciji što se nalazi, pa imamo suprotne ideologije, znači neko je jel više left right wing što zovu Amerikanci, neko je više radikalan, odnosno nije radikalan sam po sebi, neko jednostavno ima neku ideologiju, veruje da ga neko pokrađuje nešto da radi protiv njega, dok neko misli se, ok, šta si se, čemu se nerviraš, dok jedno i drugo je delimično istinato i to vodi do konflikta. I plus, jel, u politici imamo isto probleme kao što je veliki dug, ekonomski pad i naravno rast nove supersile kao što je to Kina, šta to već znači za politiku sveta, vidimo, odnosno videli smo kako se slažu Xi Jinping i Trump neko vreme, nije baš bilo mnogo dobro, nadam se da će sad biti bolje, ali ko bi ga znao, imamo opet probleme u Rusiji itd. Šta opet dolazi sa tim štampanjem pare, odnosno sa jeftinim parama što banke dobijaju od centralnih banka, da banke traže negativnu kamatu. Znači, mislim, obično ranije smo išli u banku kako bi nam dali opšte neku kamatu za neke naše pare, plus da budu sigurne. A sad, ako imaš neke para, ako si neka firma, kako se kaže, preduzeće, imaš neku sumu, oni ti još izimaju pare. Znači da su firme već koje imaju velike, mislim, ovo, ako imaš preko 10.000 evra, nije to neka velika suma, ajde kažemo da je preko, da je milion već velika suma, ali za dosta firme, veće firme, to nije neka suma, ako zamislimo koliko ima Apple, Amazon, naravno oni su najveći, ali imaš i dosta firme koje su, nemam pojma, po 30-50 miliona i oni sad drže te pare u banci koji im onako propada. I ovo je, čini mi se, tek početak, ova negativna kamata, ovo će biti sve crnje vremeno. Ako tako nastavim kako smo krenuli, što znači oni moraju da nađu alternative za njihov cash. U suštini ovo nije loše, jer tera ljude koji imaju dosta para da te pare investiraju. Da ih investiraju. Ali ako gledamo u šta ih investiraju, onda vidimo obično da ih investiraju u akcije, jel? I sa tim samo akcije rastu i tako vremeno nastaje bubble, pošto ljudi ne znaju gde ću sa parama. Imaju dosta, na računu ne mogu da ih drže. Gure ih na akcije naš u nekom trenutku jednostavno nije više realno da neka firma toliko vredi i opet to vodi do novih drugih problema, naš, ne znam, mislim, čini mi se to dugotrajno opet nije rešenje da se to jednostavno
sa inflacijom pojedu te pare. Pošto naći će se rešenje, mislim, imamo Bitcoin, na primjer, koji u prirodi jednostavno nije takav. Što nas navodi na naš sljedeći slajd. Da. Dobro, ovo je sad nešto malo suprotno od toga što smo pričali inflacije i negativnom kamatom, mislim jeste sa inflacijom, naravno raste i cene nekretnina, ali je to naravno i dobro ako imate nekretninu gde možete održite barem neki deo svojih svoje kupne moći, pošto ako ste ranije imali kuću, ona je barem koliko toliko i neki plac, ona je barem koliko toliko mogla da održi neku vrednost kako vrijeme prolazilo. I ovdje sad imamo nekoliko država u Evropi kako su oni razvijali. Znači kupujte nekretnine, ali ne u Srbiji, ne na Balkanu, nego kupujte u Evropskoj uniji, tu ćete zaraditi. Ne, šalim se, dešava se i kod nas promjena, i kod nas nekretnine vrede više, ali ne na ovako visokom nivou kao na zapadu, definitivno. Dobro, meni bi sad bilo zanimljivo da vidim, na primjer, zadnjih prošlih 50 godina ili neki malo duži vremenski period, nisam mogu ništa više da izvučem od jel, tih 15 godina od Eurostata. Idemo dalje. Šta sad isto moramo da znamo ako pričamo o ekonomiji, naravno neke ekonomske teorije. I tu isto postoji neki diskurs između ekonomistama. Šta je pravi način ekonomije, odnosno šta je dobar način kako se treba baviti ekonomijom. I tu postoje realno dve velike grupe, što su Keynesians, znači ovaj gospodin se zove Keynes, tako nešto čini mi se, i po njemu se ta Keynesian economics nazvala. I Austrian economics, znači Austrija, nije ovaj čovek, gospodin Austrian, nego po Austriji, po državi, pošto tamo valjda to zapečelo, nisam ja 100% sigurno, možda pročitati, imate detalje naravno ovde u izvorima, ali gledao sam nekoliko tih diskusija šta je, otkud uopšte te probleme dolaze koje imamo sada u ekonomiji. Znači, ako po Keynesu moraju vlade da manipuliraju tip putem centralnim bankama ekonomiji kako bi uopšte stale u funkciji, da bi to radilo kako treba, znači sa monetarnim i fiskalnim merama. Dok austrijska škola kaže minimalna intervencija, pošto ona se samostalno reguliše, znači vremenom mora biti neki pad, mora neka firma da propadne, mislim javno jeste teško, niko ne želi da propadne, ali u nekom trenutku ako loše trguješ, ako nemam pojma, jednostavno nemaš više dovoljno mušterije, ta firma mora da se kalibrira. Dok Keynesian ekonomija kaže mi sa manipulacijom tržišta možemo taj pad niveliramo, i to se čini mi se donekle ima smisla, ali čini mi se se to iskorišćava što duže što više, jel? Štampaju pare, daju lake kredite, pa se to umesto da ta firma koja je to nešto uradila, što nije trebalo, odnosno što nije jednostavno bilo atraktivno, da padnu vrednosti. To su... A da, ali tu sad postoje dva pitanja. Ok, ova ekonomija se reguliše samostalno, to je po meni klasičan kapitalizam, što i jeste tako. Država ne treba da se meša u biznis, jer biznis je, kako bih rekao, mnogo bolje da se reguliše sa biznismenima, ali sa druge strane, ako imaš previše moćnih ljudi, oni mogu da uguše biznis, jer jednostavno će napraviti monopol i urušit će te ljude. Tako da i treba na neki način biti nekog upliva države i neke osnovne kontrole biznisa. A sa druge strane, Šta je veliki problem? Veliki problem je sa velikim kompanijama koje više nisu faktički, koje su prevazišle granice jedne države.
koji su već postali globalni igrači, da li dozvoliti da takve kompanije propadnu, jer nije nezavisan, jer nije samo u pitanju ta kompanija, nego su u pitanju i mnoge, mnoge kompanije koje su vezane za tu kompaniju ili ne. Tako da mislim da je, da je, da je današnja ekonomija, u stvari globalna ekonomija, usko povezana i da je mnogo osjetljivija i da, da zato se dešava sve to. Naprimjer, ajde da propadne jedan Volkswagen. Pa to je bilo užas za milione radnih mesta. Jeste, slažem se maksimalno, ali ipak je to problem. Ako postaneš sistematski kritisan, kako se kaže, too big to fail, jel? Onda jednostavno vlada i narod postane sluga te korporacije, što isto nije dobro. Mislim, oni rade šta hoću, rade sve crnje i crnje i crnje i lošije i vremenom, mislim, vlada ti ne treba. Znači, ta korporacija da vodi tvoju državu, tvoj region. Upravo na to se i vraćamo. Znači, to je onaj deep state o čemu se priča. Mm. Znači, to je deep state. Znači, više državama ne upravljaju političari, nego upravljaju korporacije. Mm. I to je prvo krenulo u Americi, što je sasvim normalno, jer Amerika je zemlja, ne znam, znači, tamo se mi stvarno je bilo do kraja 90-ih možda i do 2000-ih stvarno bilo ono američki san do kraja 90-ih godina. Znači, svako ima svoju kuću, čim se oceli može da kupi kuću kroz posao, može da kupi kola, može da planira porodicu, što u drugim državama je bilo nerealno. Mislim, naročito kod nas, gde još uvek, ja mislim da dve trećine populacije živi kod roditelja i tako dalje, i ne može bez njih i da opstane i bez njihove pomoći. Tako da, upravo to što pričamo, to se i desilo, garantovno, i mislim da je to najveći problem od svega toga. I da se zato i tako se i štampaju pare i tako se dešava u svetskoj ekonomiji, a stvarno je, kako naći rešenje, ne znam. Revolucija, kao što si malo pre napisao. Pa da, mislim, u nekom trenutku neće više sve moći niti da se trpi jednostavno. A da kažemo, što se nosi Bitcoin, vuče naravno više u desnu stranu na austrijsku školu ekonomije, što je više liberalna, znači ima više slobode što se tiče ekonomije, sama sebe više reguliša, ne treba neke veštačke manipulacije, pošto je takvo iskustvo, ako čovek nešto počne da manipulira, on ga obično ne manipulira kako treba i sve bude crnje i crnje, i tako uđemo u neku krizu i revoluciju. Dobro, da vidimo što imamo dalje. Eto, sad pričamo o ekonomiji, odnosno da Bitcoin može da nas oslobodi od toga, od krađe banaka, što znači ako imamo neki račun na banci, ne moramo da držimo sve pare na banci, nego može da držimo sve u svom novčaniku, na svom mobilnom, na svom Bitcoin novčaniku, koji niko neće meni moći da uzme, pošto nema moj private key. I ako nema moj private key, onda jedino da me nemam pojma, da me stavi u zatvor i da kaže, slušaj, ti će mi daš taj sad private key, ili neću da izađeš nikada, ali onda to mora na silu. Ako to sad bude ceo narod, ako to sada, jel, biraš političari po tome da budemo više slobodan narod, onda to nikad neće se desiti u taj pravac, jel, mislim da treba da idemo na više slobodu, ne manje. Da bi neko nešto regulirao i na kraju to ispane još crnje nego kako bi bilo da niko nije regulisao, nego kako bi nešto išlo svojim prirodnom putem. Dobro. Šta isto može se kaže isto uz ovu temu, da je najveći deo, odnosno veliki deo, ne sad kažem da je svaki odluka taka, ali veliki deo naših odluka se bazira na ekonomiji. Znači, brinemo se kako da kreiramo biznis, kako da zaradimo za naš život, za naše slobodno vreme, za putovanje i za našu porodicu. I dosta toga nas tera i sa time je vrlo bitno kakva je ekonomija i kakav je taj sistem u kome se nalazimo.
Šta je problem, to smo već videli, ovaj naša ekonomija se oslanja na easy cash kreditima. Znači, ljudi uzne kredit, ja ću ti, ja vidim reklamu u televizoru, ja ću ti uznem kredit, otkupit ću ti ga, daću ti novu kredit, samo se refinancira i nikako ne možeš da izađeš iz nekog duga. Sam kao čovek, da bi nešto sebi omogućio da budeš ono načisto i kao i kao vlada, mislim, oni sa time što štampaju pare kradu, mislim, kradu na kraju kupnu moć naroda, oni naravno samo stvorete te pare, mislim, ukucaju nešto mašinu ili štampaju, nema ni veze, u program neki i posle, eto, tu su te pare, ja sam ti platio, a što sam napravio inflaciju, odnosno što je nekom drugom sa, jel, narodu sa to što je njima sa nekim mali, da kažemo, procenat, ipak neki procenat su, im se vremenom uzima, što njih tera opet u siromašnost, u probleme, što po meni nije tako kako treba da bude. Ma tu postoji još jedna stvar, postoji i pitanje sigurnosti banaka. Koliko je realno svaka banka sigurna i stabilna? Da, to je problem, znači, ono pokrića. Država, da, ali države propadaju, upravo to. Oni uopšte nisu u obavezi da imaju pokriće za te pare koje daju kao kredit. Prvo što to centralna banka ne mora, a drugo što posle banke koju izimaju, uzimaju pare na kredit od centralne banke i oni opet ne moraju da pokriju sve te pare, nego nekih, nemam pojma, 10-20% možda, i samo više dug se kreira koji nikad neće da, mislim, sve ukupno se vrati i niko to realno ne očekuje. Sa tim odlazi naše emotivno zdravlje plus naša priroda i sve. I u nekom trenutku to jednostavno neće više moći. Mi imamo veliki problem, na primjer, sa dugovima siromašnih ljudi koji su upravo tako uzimali dugove. I onda kada dođe vreme za naplatu, oni nemaju da vrate i stanovi im se oduzimaju i prodaju na licitaciji za vrlo jeftine i nerealne vrednosti. Tako da ti ljudi, nažalost, em su podigli neke bedne pare, em nisu uspeli da ih vrati, ništa nisu uspeli da urade sa njima, na kraju su izgubili i ono što su teškom mukom stekli ili im je neko ostavio i tako dalje, i egzistencijalno ih je skroz ruinirao. Dešavaju se stvari da i ubistva i sve i svašta. Tako da ovde kod nas mislim da su ljudi svesni upravo, realno su žive u ovakvim problemima i ovakvim, znači u ovakvim, kako bih rekao, ovako realnosti, nešto u ovakvoj situaciji, da, realnosti koje se kreira lošim rukovodstvom i lošim radom banaka i političara. I ja mislim da je ovo poslednji slajd u ovoj današnjoj našoj priči. Generalno, mi smo ovo, jednostavno, vidjet ćete narednog puta šta se dešava sa kapitalom kada se loše upravlja i kako to utiče na nejednakosti i širenje različitih vrsta ideologija, što jednostavno dovodi do korenitih promjena u društvima, u normama ponašanja i tako dalje. Tako da više o tome narednog puta, ostanite sa nama i lajkujte nas. Obavezno, budite sa nama, hvala, vidimo se drugi put. Pozdrav. Pozdrav.